će miša neki popuš i kurac, eto ja moram tako da kažem. Pa, da, to je opet zadrugara. A što se tiče... Sam sebi tiče spomenik, što se tiče omiljenog zadrugara, stvarno, imam tu dosta ljudi koji su mi dragi i dosta ljudi s kojima sam stvarno super, ono, baš. Jutro sam imao jednog zadrugara u glavi, ali nakon nekog vremena i razmišljanja tog nekog, sam ipak ovaj se odlučio za našu ekipu, najgluplji. A to je moj brat Viki i mi ćemo se vratiti ovdje u klub. Znači, moja želja je da se vratimo mi u klub do kraja realitija, da gazdujemo i da našu diktaturu sprovodimo ovdje nad zadrugarima i da do kraja komandujemo